Kanala eksplozija vam prikazuje. Pao poljubac između Dalile i cara. Dalila i Filip poljubili su se tokom igre kod Ognjena Amidžića u emisiji. Filip Car i Dalila Dragović konačno su pristali da igraju igricu Maza i Lunja, te je car seo pored Dalile kako bi mogli zajedno da jedu gumenu bombonu. Svi pogledi su bili uprti u njih, a oni su se sve više opuštali i prepuštali. Kako su se približavali jedno drugom, bilo je napetije, zatvorili su oči i približavali usne, a Filip je na kraju priznao da su se dotakli usnama. U utorak je pokušao da me poljubi, tada je najviše želeo kada me je zagrlio da se desi poljubac, još mi je i neke reči šaputao, ali neću to da iznosim, rekla je Dalila, a car se ubacio. Ona je to za crnim stolom na takav način prezentovala, taj momenat sa njom je bio toliko simpatičan, zanimljiv i smešan. Tada, to jutro, to je Dalila. Dalila nije ono kada se pravi važna, ono je Dalila kada je sa mnom, u toj nekoj fazi. Koliko ovaj čovek mene voli, ej. Ali svaki moj bivši mene voli najviše na svetu, ali ovako da mene neko voli, zaključila je Dalila koja je istakla da je car prvi muškarac koji ju je ostavio, te da je to učinio zbog svog kompleksa. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.